Veliki, ja. Ameridov, tu je. Ej, ja ih gledam i moji. Daleko je. Ovo, daleko. Pazi, idu ti prema levo. Bravo, bravo. Dobro, čuti. Vidiš kad se ne nadaš. Vidim, vidim. Vidim nego gledam im ništa prije vam. Jer i kod mene su dešane. U to. Kaži koje ti treba. Ode ti prema drugi. Do sam njega dođe. Ispod, a? A što ne pređeš na, ovamo na drugu poziciju? Ne, ovamo. Desno. Desno. O, dobar. Šarko. Ej. Ovoj... Ovo ti daš kada sam uzeti stop. Što sam ti sad? Dobro, dobro. To ima za 10 kilo. Ošedov taj mirdo. Ej, pa zamori ga. Isto te kuza. Bravo. Čekaj, be, polako. Ej, veri dobar. Rođa. Kvaliteta. Ne mi jedan, a? Ne mi jedan. Zdravo, Rivo. Da, počujem te. Treći, ja? Na treći.
Ajde, bre, begaj. Begaj, be, kuvam kafu. Kuvam kafu, ajde, pustit će mi zrije voda. Ne vidim ga. Ne vidim. Niti strunu, ništa ne vidim. Ajde, begaj, vamo, levo. Pored drugi. Ajde, tega. Zakacu ga. Ne vidim ga. Vučeš strunu sad. Hoće da izvadimo još trako. E, to je, otkači ga. Ode. Oslobodi se. Djavo. Čekaj, mora podignemo. Ode ti. Čekaj, mora podignemo drugi. Nemo koje. Drži ti ribu na štap, zajebi ti ovaj. Pušti, otidi na treći. Pa i na treći otidi, evo. Mora da izvukujem. Pa obučeš ga. Viš, a ovo je dobro. Topina. Ovo je dobro, topina. Ajde, čini mi se oslobodi struma, jebem li ga. Možda botanem snimanje. Na tega. Čekaj, mora podignemo štap. Nego otkaciš. Pratim bre, ajde, vadi ga. Ovo je dobar reki, ovo ima ga 3-14 kila. Dobar, dobar. Celi 15. Ovo je merenje obavezno. Viš da dođe na ovo. M1 i halibut. Bravo. A ja. A, bravo, kad se ne nadaš, vidiš. Jedu mu. Jeli si. Krasko. Dobro, dobro, ovaj, ima ga celi 15 kila, čuš. Ču ga izmerim dok je, dok je ono, a? Al, treba ga otkaciš? Ne, neće ga ništa biti, on se zamori malo da se smije. Ajde. Baš mi živo interesuje. Al, ovaj, tu je 15 kila ga ima, sigurno. Nisi ga ni podigao ove. Nisam ga podigao. Ne može ga podigao. Umeri se dušek. Dušek ti smeta. 12 kilo. Dobre. 12, ali nisi ga podigao. Ja mislim ovaj, ovo je nevjerovatno, dobar je. Ja ću mi ne li amur. Ja, uzela telefon. Samo polak. Ne vidim ga ni ja. Dva komada za 5 minuta. A? Pa rekao ti tu će bude, vega dobro.
ali samo te ne na treći štap ovom. U sredinu je. Ide prema njega. Vidim. E, tu je. Vadi ga u sredinu ovdje, nego ne možeš pa gurni štap. Čekaj, pred njim ja. Ovako. Slušaj me, zamori ga malo ti. Gledam. Zamori ga malo, ovo je veliki. Aj, evo ga, dobro, gledaj ga, op. O, on leže, bre. On leže ko mrtav, gledaj. Aj, ga, veliki. Ne, evo ti u sredinu tamo. Gledaj on kako leže, čovječe. Gledaj ga, bre. Gledaj koliko leže. Veliki, bre. On je isti majkin. Po stvarno isti hole, bre. Isto ti riba došla, a ovo se ne važi, je. Ovo se ne važi, isto riba važi u zapuću. Umorio se, umorio se, samo što ti še tamo, sve je, isto riba. Isto. E, izađe, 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 izađe. Ništa sad si ja varim kako i ono, svim vatim se za žezu, ono dođe u ribe. Još malo? Dobre. Na pola. Izađe ti pono. Cekli vati mrdov. A ja ću vrvati mrdov. Daj ga, on se sad ubrzi. Ajde. Ima je pomoć, izaći. Ne može sad izaći. Baci. Unesaj merdovu pičku. Je dobar snimak, cijelo vrijeme mrda. Ma dobro ive sve, i onaj ive... Ovo je još veći, ovo je najveći. Ovo je morak izmjeri. Daj onaj sam, druga zračka. Brate, be, ovo je riba 17 kg, ovo je zebavaš, be. Ovo je više od 15 kg, pa mora da ima više od 15 kg.